izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. Moj dan, Blic dan. Na samom početku emisije smo dosta pričali o ljubavi i muzici, a kada su ove teme u pitanju, mi u studiju imamo još jednu odličnu sagovornicu. Verujemo da će se današnje teme, ali i pitanja dopasti. Sa nama u studiju je Ivana Krunić. Ivana, dobar dan, dobrodošla. Zdravo, bolje vas našla. Mnogo mi je drago da ste me pozvali u emisiju, jer inače, to sam malo pre baš krenula da vam kažem, ali izuzetno puno vas pratim preko TikToka i Instagrama. Stalno mi iskaču neki oni kratki isečci iz vaših emisija. Vratno si videla sa Sašom Kovačićem. Da, da, da. Vraćala sam jednu 30 puta i plakala od smeha. Da. Hvala ti puno. Umirali. Hvala ti puno što si danas ovdje sa nama. Ja se samo nadam da će doći jedan gost ovde u Blizan koji se neće sećati tog klipa, već nekog druga, ali dobro, Bože moj. Danas ćemo napraviti novi. Da, može. Vidite da smo Sali i ja duhoviti ljudi, tako da... Tako, i spontani, to je najbitnije. Kako si ti danas? Ja sam sjajno, super. Evo, danas je meni dan za odmor. Pošto sam prethodni period stvarno mnogo, mnogo radila i onda sam rekla celoj mojoj ekipi, ne zanima me, da li želite nešto da ugovarate, da li ste nešto zakazali, tako dalje. Naredne dve nedlje Ivana odmara, zato što je jako bitan taj moment da treba na neki način da zahvalimo svom telu, svojoj duši, na svemu što je izdržala prethodni period. Tako da sada baš onako uživam. Moj način uživanja jeste da budem sa mojima, sa prijateljima i tako dalje, s mojim psom Medom i meni to najviše odgovara. A je planiraš možda neko putovanje za vreme odmora ili? Znaš kako, za putovanje sam planirala na leto, jer hoću baš da bude neko lepo putovanje. A za lepo putovanje, kako sam ja zamislila, to iziskuje dosta para, a ja sam sad prije u nekom ulaganju vezano za karijeru, tako da ćemo to malo ostaviti za kraj leta. Kad smo sad krenuli razgovor, pomenuli smo da pričamo dosta o ljubavi i muzici. Danas, kako ti se dopadaju te teme za razgovor? Pa meni su to dve najdraže teme. Jel' tako? Ja živim za ljubav i za muziku. Meni nema ništa biti. Ajde, stavimo na prvo mesto ljubav, pa onda dva mesta pa muzika. Spremaš onako dosta ulaganja za karijeru i onda uskoro možemo da očekujemo neki album ili neke pesme? Mislim da još nisam zaslužila album. Kad kažem to zaslužila, ja sam već dugo u ovom poslu, ali smatram da album treba da napravim onda kada ubodem neki veliki hit. Ja to još uvijek nisam uradila, volim da budem realna prema sebi. Ja imam pesme koje su dobro prošle, koje pevam na nastupima, ali prosto taj, onaj hit, zna se šta je hit. Tako da u narednom periodu, to je kraj marta, bi trebalo se snima spot za ovu prvu pesmu. Sad malo da kažem kako se zove, ali neću, zato što mnogo je ovako originalno i bojim se da mi neko ne čapi foru. A to je strani, svi čapaju sa svih strana. Tako da to je to. Nakon toga, kada pravim neku pauzu između pesama i uvijek uradim neki dobar cover ili neki dobar mashup, kao što sam donela. Zašto je i bila venčanica zapravo, je li tako? Sad lako izbegla sam svadbu. Gde sam ja otišla sa pričanjem da se vratimo na pizu? Nema veze, slobodno. Zapravo to je bila moja zamisao da ceo spot, mashup koji je sačinjen od 7 pesama, poznatih pesama od mojih kolega, bude ekranizovan tako da napravimo kao neki musical da će glavna tema biti zapravo odbegla mlada. I ja sam u tom spotu bila ta odbegla mlada i zato sam se i slikala u toj venčanici i naravno svi portali su to preneli kako sam se udala i onda su usledili pozivi od moje rodbine kako to da mi nismo poznali. Kako mi nisi zvala. Tako da na kraju krajeva svima sam objasnila i samo da kažem svima, kad se ugojim nisam trudna, znači kada obučem venčanicu nisam se udala, znači svi ćete znati i kad se budem udala i kad budem trudna. Lepo si ti to sad objasnila. A evo, ljudi te uglavnom pamte po grupi Luna u kojoj si bila i dosta se pisalo tada i da si imala problema u grupi. I kakva te zapravo sećanja sada vežu za grupu? Kako se... Zapravo, ja dok sam bila u grupi nije bilo nikakvih nastojiti bilo čega. To sve baš što si pomenuo. To, nažalost, takvi nastovi su izlazili dok sam ja bila u realitiju, gde nisam imala uopšte svest o tome šta napolju izlazi i kakve laži o meni. Niti može da kažeš. Tako je. A nisam, nažalost, pripremila ni svoju porodicu, niti nekog advokata, dala punomoće da može da me brani napolju ako tako nešto izađe o meni. Nisam očekivala su ljudi na svašta to nešto spremni. Tako da, ja kad sam izašla, naravno, advokat je poslao opomenu svim tim
novinama i svi su objavili demon, tako da sve to što čuješ, svi ti problemi, sve te laži, stvarno sve su, sve laž do laži. Ja nisam znala da su neki novinari toliko nekreativni da ne mogu da iskopaju nešto što je stvarno istina, nego da izmišljaju stvari. Tako da to je demantovano i s moje strane i sa Čedine strane, zaista nije bilo nikakvih problema dok sam ja bila u grupi, šta više. Ja to pamtim kao jedan prelep period moje karijere. Ti si 2010. Pristupila grupi Luna i bila si do 2017. Je li tako? Tako nešto, ja mislim. Tako, oko 7-8 godina, otprilike. I samo lepa sećanja te vezuju. Samo lepa sećanja. Normalno da tu uvek postoje trenuci kada dolazi do tih nekih kreativnih prepirki u studiju, kada, na primjer, ja mislim da bi trebala ova linija da ide u ovom pravcu, a ostatak ekipe u drugom pravcu, tako dalje. Ali ovako, zaista sve najljepše sećanje, to je bio period moje karijere, da sam mnogo toga učila, upijala sam Kosunđer, stvarali smo mnogo lepe pesme, imala mnogo velikih koncerata i tako dalje, stvarno imali smo ogromne hitove, tako da ne mogu ni na šta da se žalim. Zaista smo bili jedan super tim. A zbog čega onda Čeda bio ljut na tebe? Pa Čeda je bio ljut na mene nakon mog izlaska iz grupe. Zato što ja to nisam mogla da imam nikakav utisak, iako sam pokušala. Znate, kada izađeš iz grupe, i onda na nekim nastupima, kada se zakažu nastupi i sad kad naprava na event, naprimjer na Facebooku ili tako dalje, i napišu Ivana Krunić, bivša članica grupe Lune ili ex Lune i tako dalje. Ja to ne smijem da koristim. I ja sam milion puta, iako to nije moj deo posla, pisala, sklonite to, ne smete da kačite Lunine pesme i tako dalje. I naravno, neki su sklanjali, neki su se pravili ludi i tako dalje. Na meni je bilo ili da otkažem taj nastup ili dođem da nastupam. Tako da, ali sam... Ali pevaš pesme? Ne smiješ da pevaš ni pesme? Ne smiješ, još uvek. Još jedno, 2-3 godine, tako. Ali nema veze, zato što ja nemam problem sa tim. Ja kad sam kao klinka potpisala ugovor, ja nisam bila glupa pa potpisala nešto što ne želim. Znači, dok sam bila... Bila si svesna ti. Tako je, naravno, dok si u grupi, pevaš te pesme kada odeš dalje. Ja sam žela da idem dalje i da odem u totalno nekom drugom pravcu. Što vi kada poslušate sve pesme koje ja izbacujem, ničim ne liče na ono što sam pevala u grupi. Znači, ja sam u grupi pevala pretežno neke dance pesme, što je posjećalo neki dance 90-ih i tako dalje, a sada ja na nastupima prešao pevam narodnjaki. Tako da je to totalno otišlo u drugom pravcu. Naravno, ja pevam svašta, znači od, ajde da kažemo, Saša Kovačevića do Silvane. Znači, zaista je šarenolik i mnogo je lepo koncipiran repertoar, a što se tiče pesama koje izbacujem, ne volim baš konkretno da pripadam nijednom pravcu. Volim da flertujem sa svim mogućim i pravcima i temama i tako dalje i da ulazim u sve neke razne uloge, jer mislim da mi pevači smo u neku ruku i glumci i volim da nekako svakom tom novom pesmom uđem u neku novu ulogu. Da li je to nešto što sam ja doživjela ili je doživjela neka moja prijateljica pa sam ja sakupljala sve informacije i njene emocije kakve je doživljavala pa sam samo ja prenela u taj video ili emociju u pesmu. Tako da, ali zaista mislim da je, i to mi je iskreno krivo, jer je zbog nesporazuma i uticaja drugih ljudi došlo do toga da evo mi danas nismo u dobrim odnosima. U stvari nismo u lošim odnosima, nismo ni u kakvim odnosima. Je li uticalo sve to što se desilo kada si rekla da si izašla iz realitija, pa sve to što se desilo je dodatno uticalo na to da niste u dobrim odnosima? Ne, mi nismo. Ili samo kad ste se rastali? Ne, samo kad sam izašla iz grupe, tih prvih para nastupa, što prosto su gazde klubova želi da objasne ljudima, jer otkud sad, kao samo Ivana Krunić, ja sam prezentovana kao članica grupe Luna, uglavnom su me znali kao ona crna iz grupe Luna, pošto nas je bilo dve, moja Lidija, Plavuš, tako je. I onda samo je bilo potrebno prvih par mjeseci da se ljudima objasni otkud ja tu. Da, da, da. I to je to. Ali on to nije baš... Nije to prihvatio i dobro. A sa koleginicom iz grupe? Super smo odnosima, stvarno. Likica moja i ja smo vrh, moja Užičanka. I moj Veronik je iz Užica, nešto me hoćete Užice. Hoće Užice, da, da, da. Ali sve je sjajno, stvarno. Jel misliš da generalno, meni se čini kad gledamo ovako kroz godine kako su te sve grupe, da nekako ne može da se izađe iz grupe a da svi ostanu u dobrim odnosima? Pa nažalost, ne znam zašto se dešavalo. Sad kad pogledaš onako sve grupe koje su bile i na našim prostorima i generalno u svetu, kogoda se rastao. Jedino možda tapnulo je danas, stvarno čini mi se da su svi ostali super. I Uraganke, Hurricane.
Dobro, ima još vremena, čekaj, pa šalim se. Dobro, ali definitivno je da je teško da više ljudi donosi odluke kada je muzička karijera u pitanju, jer nije to lak put kojim ljudi idu. Da, pogotovo, znaš kako, ako si ti unutar grupe običan radnik, osoba koja nije kreativna, koja nema to nešto u sebi. Ti nisi imala toliku slobodu da daješ neki lični pečat? Imala sam stvarno prostora, ali nekako u jednom trenutku sam ja to zamislila da ide drugim putem. I prosto, znaš, ono, bolje je onda lepo završiti saradnju nego ulaziti u neki period nezadovoljstva i tako dalje i onda dođe i unutar grupe do svađe i tako dalje. To opet ponavljam, dok sam bila u grupi, nikada nismo imali nikakve probleme, tako da, eto. Žao nam je što niste u dobrim odnosima, ali se nadamo da će se to možda i promijeniti. Nikad se ne zna stvar. A ja moram da te pitam... Ja, naravno, svima zaista želim dobro. Mislim da svaki čovjek može nekad u životu da pogreši, ali svaka naša neka greška koju smo učinili u životu ne mora znači da nas to oslikava, da nas to opisuje. Tako da, naravno, da svima želim. Mislim, oni su meni bili kao druga porodica. Čeda njegova porodica, tako da svima želim sve najbolje, zaista. Jel mi možemo da preciziramo kada će ta nova pesma koju krijemo ime da izađe? E, ta pesma... Znači, snimam spot kraja marta, da budemo onako sigurno da će biti okej vreme zato što mora napolju da se snima. I onaš onako kao Bog te gleda kako planiraš i smijeti se, meni to uvek bude tako zato što ja nekako budem optimistična pa sve mislim da ćemo jako u kratkom roku završiti, ali s obzirom da je jako kompleksan i spot i snimanje i montaža i sve, hajde da kažemo sredina aprila, na primjer. Mi ti želimo da tako i ostane, da ti se ostane svi planovi. Hvala vam ljudi, jedva čekam da čujete tu pesmu jer mnogo je dobro. Ja sam je pravila zapravo za nešto, imala sam neku drugu nameru kako da se pojem s tom pesmom, ali u toj nameri nisam istrajala. Tako da bit će svaka, pogotovo žena, ponosna na ovu pesmu jer govori o svim ženama kroz istoriju pa do evo nas danas. Interesantno. Zanimljivo. Onda te čekamo da budeš ponovo gošća u Blizzanu kad pesma izađe. Hvala vam puno, hvala vam na pozivu, veliko mi je zadovoljstvo i ekstra ste mi. Pratim vas. Pratim sada kad izađe intervju i normalno drugi kolege. Hvala ti puno još jednom. Hvala ti još jednom što si bila. Hvala i pozdrav za gledalce. A mi, dragi naši, sada idemo na jednu kratku pauzu pa se vraćamo u studiju.